What's up guys, som zde Exlantech, tačnije moje ime je Aleksandar, ali danas krećemo u potrazi sa najvećim blagom ove igrice, a to blago je droga koja se naziva papaja. Ta droga vam omogućava da halucinirate i postanete, na primjer, neka druga životinja. Možete biti Zviska, Veverica, Ajkula, Dracula, Veverica i tako dalje. Šalim se, možete biti neke različite vrste životinje, ali ja tačno ne znam koje su tu sada životinje. I krećemo do tog odredišta. U first personu, brate, ko još igra first person, Pušte muziku do daske. Idemo do papaja vrha. Idemo. Uj, ne znam kako se kolo, šta sam samo uradio. Prevrnuo sam kola na dva tačke. Uj, ne znam kako dobar. BMW. Treba da ga iznajmimo. Ah, moram da stavim kola. Uj, ne znam odlete u crkve. Ček. Teško se vozi, pepti šofer šaj me ugušti, vidim, moram nekako da je lifrnemo. Ali što biti, neće da izlazi. Idu malo do grada, prvo da vas provedem kroz život. Šta ja to radim po Los Santosu, vam pokažem moj krv, bandu. Sve moje, uš, jebete, sad da učim prvo da vozim banda. Prvo morat ću dozvolu da dobijem. Pa ćemo tek onda ići. Pozivam vas. Šta sa ovo? Kako smo se istumbali. Ček. Evo da vidimo jednog čovjeka da nam pozajmi neki dinar. Da nam donira. E, ti, čoveče, ženo, šta to piješ? Mogu ja malo da pijem, a? Što? Šta to bega, žena? A, ček. Ček. Gde si, gde bežiš? Što si lagla? Oči te bijem, a? Če te bijem? A? Bijem ti iz jednog. Koknuje iz jednog udarca. And the winner of this match is... Me, yeah. Dosta zezanja, krećemo na planinu papaja. Na planinu Mount Doom, a biljka se zove papaja, ona će vam omogućiti da... Ma šta ja znam sve, idemo dotle, vidimo se dotle. Do sada ostavite lepi šarmantni, uživajte uvožno. Ovo troši dizel, neće u palijeve, uš, ajde palijevo te. Uh, gde su mi vrata? Dobro nam, aj, žlus, čus. I pozdrav, evo nas, penjamo se uz planinu Mount Doom, kako bih je nazvao. I povraćemo se nekako se popnemo u ovu planinu, jurimo smo ovu policiju. Ili ćemo sada juriti. Evo, ako uspjeti se popnemo u ovu planinu, ako ne uspje, morat ćemo ići pešice. Pa to će se malo potrajati. Nema veze, možemo se ljuškati. Samo sam te da vam pokažem gdje sam sada trenutno stao. I posle toliko pokušaja stizanja na ovu nedostižnu planinu. Kome što smo uspjeli? Sad ja i moj motorč. I sada idemo 200 na sat. Nadam se da neće opasti ako patimo posto moram ponovno. A već sam pokušavao idemo 10. puta. Čim sam se bio popio na planinu, ako sam se jedan tu bio popio, odmah sam bio pao i slomio sam se dole i ponovno sam morao sve iz početka raditi. Ali sada, ovog puta to neće se dogoditi. Šta je tu, kako je to svetlost? Lepo, vidi mi, svetlost. I tu ćemo. I tu nas čeka naš cilj, naša papaja, naša droga. I sada kada isprobamo ovu drugu, kada je uzemo,
da vam pokažem na mapi gde se nalazi ova druga. Aha, da, mapa je ovde. Nalazi se kod cable cara, pa malo ga približit ću tako da možete vidjeti. Kod cable cara pređete malo kod ove trafo stanice pa malo dole i tu ste na tom mestu. Uzmete da paju i možete biti neka životinja, nadam se da će biti neka bolja životinja. Hajdem probati. Malo slano, ali je okej. Uhivem ti, ne, što mi bi. Trka sam. Sad ćemo vidjeti koja smo životinja. A, patka, može li ti ovo? Može. Idemo sa patkom, je. To je N, Halikonation, Wrestling, Plan, je, tako da. Zna se ko ne bude patka, idemo u narod sad. Da vidimo šta zna narod. Cool. Dobro je. Možete biti i kojot, to znam da možete biti. Možete biti golub, veverica, ajkula i još neke druge životinje. To sam malo pristo bio naveo. A šta sada možemo vidjeti sa ovom vever, sa ovom patkom? Galebom, šta je? Baš je cool. Vidjet ćemo da li može ići po... Da li može ići po... zemlji. Ako može, biće odlično. E sada ćemo probati malo spići malo do naroda da vidimo kako će ljudi reagovati na nas. Da li će biti okej ili neće biti okej da nas vide ovako. Mada ovo je sve halucinacija. Ali dobro, okej, možete biti životinja. I evo ga, naučili smo vas kako da posjetite životinja. Sve što treba da radite jeste da popijete onu drogu, da ispušite, popijete, ne znam, da pojedete onu drogu, papajope, papajo, kako već se zove, nije mi sam više ne znam. Samo je popijete, pojedete ili popijete, kako već, kako malo prije ste rekao, i postanete ova životinja neka. Ako su bolje, možda postanete hajkula, serma, jelen, kojot, tako da je. Hej, brate, gde si? Ovo begaš od mene, ček mene. Ja sam isto ružena, ipak sam ptica, letačica. Nisam nadal su patke ptice, letačica. No, mora mi neka mama iz Disney vrš. Sad ćemo sletati na kola. Vidjet ćemo da li... Wow, hajde terate let. Pola mi se. Ih, ne, i završeno smo, žao mi ljudi, ali to je što je. Što me muka prepada, prvrno mi se želudac ima sada. Dobre, sve kupili smo pijote. Sad ćemo vidjeti... Sad ćemo vidjeti da li ovaj naš može leteti. Uaaa, kavabunga! Jeee, leti, leti. Pola mi, ključni prost.